Snimam, ne, ove nas muške snimaju, snimaju ženske, bog teba, ne, ove nas muške. Pa da, snimaš Marinu. Marinu snimaju, pa laju. Pa curica za djecu. Ne, da sam naljučio na mene. Da ja dođem na Karlovačku. Šta ti snimaš, od mene? Te, pa ti poseban, bog teba. Jo! Ne, nemaš pojma što zadam, bog teba. Ko na Karlovačku. Bog si Bog. Ti je malaj ko bombon, Bog te Bog. Htio je to od kog sa sestra. Bog? Pa šta onda ako je Boga ti?